Jedna od najpoželjnijih zemalja u kojoj se krenulo baš onako masovno, čim je počelo otvaranje, jeste Slovenija. Jako nam je blizu, jezik nije barijera, iako vam se možda s početka čini kako ćemo da se razumemo, razumemo se dobro. Slovenija ima i Alpe, i more, i banje, i čini se sa tek nekoliko sati putovanja dobrim putem da je idealna destinacija za Srbe. Juče je posle korone prvu konferenciju za novinare imala Slovenačka turistička organizacija. Idemo u priču još malo šire sa Aleksandrom Lipej, koja je zadužena za globalne komunikacije u turističkoj organizaciji Slovenije. Dobro jutro, dobrodošli u Beograd. Dobro jutro i hvala što ste me pozvali u studio. Vi ste prvi put u stvari u ovoj funkciji, ali niste prvi put u Beogradu. Nisam prvi put. Super govorite srpski. Ne, nisam prvi put u Beogradu. Kako vama deluje Beograd kao nekome koji je u turizmu? Mi smo sad puni stranaca i mi smo hit za neke druge zemlje. Da, jeste. Meni je Beograd jedno od lepših mesta gdje možeš da dođeš, da upoznaješ ljudi, da upoznaješ gastronomiju i kulturu i nekako se, možda se čini kao da si kod kuće. Da. Sličan je jezik, da, i volimo da se provodimo i to. To je tačno, veseli smo i jedni i drugi. Imali ste više od 30 novinara juče na konferenciji u centru Beograda. Kakva su bila njihova pitanja? Šta njih najviše zanima u stvari? Pa, zapravo, mi smo imali prvu novinarsku konferenciju za medije jučer i zapravo promovirali smo slovenačke banje i Sloveniju kao deželu za državu za aktivni odmor i gastronomiju. A najviše pitanja je bilo je kako je sada nakon korone, što možemo da Slovenija ponudi srpskim turistima i mislim da su svi dobili odgovor na svoje pitanja, da svako može da nađe nešto za sebe. To su pitali novinari, a šta hoće turisti u stvari najviše? Kada dođu u Sloveniju, šta očekuju? Mnogo vidimo na Instagramu ovih dana slika sa Bleda, na primer, ili slika iz slovenačkog dela Istre i tog primorja. Su to najveći vaši aduti? Bled je, svi su na Bledu, čini mi se. Pa da, mislim, Bled je jedna od najatraktivnijih lokacija u Sloveniji i svako koji dođe u Sloveniju, naravno da ide i na Bled, ali Slovenija je više mnogo od samo Bleda. Možeš da dođeš u mesto, možeš da doživiš kulturu, možeš i da ideš u Alpe i na more i imamo i banje koje su jako popularne. Tako da da. Kako ste uspeli da, mi se u Srbiji mnogo mučimo sa banjama, zato što su neke privatizovane, neke nisu, iz istog smo, da kažemo, koša izašli i vi ste imali državne banje, a sad su to neke od najlepših banja u Evropi. Kako ste uspeli to? Pa, evo... I na čemu je akcenat, u stvari, u slovenačkim banjama? Pa dobro, evo ga, imamo udrugu banja slovenačkih i mislim da je vrlo bitno kako da se pravi promocija. I zbog toga mislim da su slovenačke banje vrlo popularne, imamo dobru ponudu i imaš i medical turizam, tako da mislim da zbog toga. Naši ljudi sad dosta vole slovenačke banje zato što je u mađarskim banjama gužva. Oni tamo imaju taj koncept masovnog turizma. Vaše su onako više tihe, više spa varijanta. Pa možda su više ekskluzivne. Da, ima ih puno, tako da, kako sam i rekla prije, da svako može da nađe nešto za sebe. Kako se slovenački turizam izborio sa koronom? Vi ste praktično dve godine bili zatvoreni, skoro kao i svi drugi, ali je bila jedna vrlo interesantna mera da Slovenci putuju unutar svoje zemlje. Kako? Da, to je bilo jako popularno jer smo dobili vaučere. Tako da puno Slovenca je počelo da istražuje Sloveniju i mislim da je to puno pripomoglo da smo i proživili ovaj COVID i da su i brojke bile jako dobre. Nije bilo tako loše. Kako se sad ulazi? Kako građani Srbije mogu da uđu u Sloveniju? Sa kojim potvrdama? Je li potrebno više bilo šta? Pa ne, nije. Sada je Slovenija otvorena tako da može bilo ko da dolazi. Tako da nemamo više tih COVID mjera. Nema ih više. Tako da život je nazad u normalnom. Kao normalan. Sad ćemo malo da se igramo Q&A. Questions and answers. Ima nekoliko zabluda ili nekih, da kažemo, predrasuda o Sloveniji. Prvo, jel se jezik razume? Da ili ne? Pa da. Da? Da. Može da se snađe i neko ko ne zna ništa osim srpskog u Sloveniji. Pa da. Da li je Slovenija skupa? Šta biste rekli? Da ili ne?
Pa ja bih rekla da nije. Ja bih rekla da možda su, cijene su tu i tamo, možda da, nije tako skupa. Jeftinije od Italije recimo? Pa, od Austrije? Ili tu negdje? Pa mislim da je tu negdje, možda malo jeftinija. Uh-huh. Tako da možeš da nađeš, iako želiš neki luksus, i da je vrlo skupo i da nije. Tako da, uh-huh. More u Sloveniji je hladno, da ili ne? Pa možda sada je, ali neće biti već dugo. Da, pa sad se ne bismo valjda ni kupali. Koje su neke vaše lične preporuke kao nekoga ko dolazi iz državne turističke organizacije Slovenije? Gde biste vi, na primjer, tri najlepša mjesta u Sloveniji, koje možda i ne znamo sada? Pa, zavisi. Mislim, možeš da dođeš u jedno mjesto, evo ga, možeš da dođeš u Ljubljanu ili Maribor, ili da dođeš na obalu. Uh-huh. U neko mjesto, onda ideš na jednu dobru večeru, uh-huh. možda i kod nekog šefa koji ima Michelinovu zvjezdicu, a onda na kraj ideš još na odmor u Slovenačke banje. Koliko dana je to? Pa to možeš sve da napraviš za jedan vikend, recimo. Stvarno? Pa da, može se. Nije tako dugačak put. Ljubljana, Michelinove zvezdice i banja. Stvarno imate? Mi nismo još dobili te Michelinove zvezdice. Mi smo ih dobili 2020. godine. Aha, da, to je bio prvi put. Prošle godine drugi put, sada čekamo treće razglašenje. Treći restoran, jel? Ili ima ne, više treće restorana? Razglašenje, ima ih sedam u Sloveniji. Sedam imamo jednog, Hiša Franco, Ana uh-huh. Roš, ima dvije zvjezdice. Uh-huh. Pa lepo. Tako da i gastronomija je vrlo posebna u Sloveniji, tako to može da se istraživati. Uh-huh. Ko najviše dolazi? Kojih turista, stranaca najviše imate u Sloveniji? Koji su najbrojniji? Pa to su sada one bližnje države koje imamo. To su možda Nijemci, Austrijanci, Italijani. Uh-huh. Da. A mi, Srbi, kako stoje? Pa, jel rastemo? Pa da, rastete. Da. Ako se primjera statistika, da u porastu je i dolaske i noćenja. Ali mislim da prošle godine bili ste na 11. mjestu. Kako se najbrže i najlakše dolazi u Sloveniju? Kolima ili avionom? Šta je vaša preporuka? Pa, može, kolima, to je oko 5 sati do Ljubljane, a do granice još manje. Avionom je sat vremena, tako da najlakše mislim da je kolima, jer onda možeš da istraživaš državu. Uh-huh. To je dobro. Super. Lepo. Koliko turista ima Slovenija u jednoj godini, na primjer? Uf, pa puno. Evo ga, sada nemam tih brojka, ali ima išao. Nemam. To su već milioni, verovatno, kada je situacija normalna. Da. Da, jer sad smo dve godine, nije bilo kako treba. Mm-hmm. Mnogo vam hvala, Aleksandra, na gostovanju kod nas, prvom. Hvala. Sad smo se dogovorili da ćemo malo da putujemo. Mi preko leta volimo da idemo samo preko video poziva. To vam je jasno. I da malo od ljudi koji su u raznim delovima Balkana pa i Slovenije saznajemo nove stvari. I tu će biti, verujem, nekih dobrih preporuka za sve one koji nas gledaju. Hvala još jednom. I hvala. Bili sa nama. I vidimo se još. Tako vidimo da. Se. Hvala. Aleksandra Lipi, turistička organizacija Slovenije, kao i što ima Srbija, tako i sve države.